Pobednik velike istorijeve akcije za pesmu Godine zajedno s Ivanom Salakom, Darko Radovanović. Darko, da li ste očekivali da Ako je do mene pesma obeleži celu 2009. godinu po mišljenjima i naše ankete i mnogih drugih koje su sada trenutno aktualne? Nadao se, ja sam očekivao, nisam. Prosto je to jako velik uspeh. U smislu da je dovoljno reprezentativan u mom slučaju ili je publika učinila isto. Sad, ja verujem i u odluke nekih bitnih žirija, naravno, ali publika je ta od koje mi kao neki koji se bavimo nekom vrstom umetnošću i novine i televizija zavisi od publike, tako da njihov glas najmerodavniji i hvala im na tome. Ako je do mene, što mi se ne vraćaš, što mi se ne javljaš, ako je do mene. Ne znam, sad za sad kako stvari stoje, meni tamo odgovara iz prostog razloga što neki sticaj, opet sticam čudak okolnosti, sve mi je nekako tu i blizu i podjednako daleko, tako da mogu da biram u smislu presije i represije, u smislu pritiska, u smislu opuštenosti, u smislu nekakvih porodičnih obaveza koje su presudne u ovom slučaju, zato što negde baza mora da postoji bliže babi, dedi ili s jedne ili s druge strane. Ovog puta je pala priča na Mitrovicu, zato što Mitrovica ima, opet kažete, nekakve prednosti autoputa, lep gradić pored Save, meni je jako bitno da grad bude pored reke nekakve, da imamo nekakvu inspiraciju. I evo, eto, Surčin je opet tu blizu za nas, koji se vrlo često dolazimo, sad se koristimo avioprevoz. Svakih razloga ima sve to nekako. Smatram da nije to način mog života. Samo tu problem. Ne vidim tu ni jednu stvar. Ja bih mogao da odemo reality show kad bi išao u penziju. Iz prostog razloga što onda kažeš idem 3 meseca na odmor. Ništa ne zavisi od mene, tu ću da budem, gledat će me ljudi onako kako mi jesam. Mislim da nema razloga da nešto kao se nekih stvari preterano stidim. Svako ima neke svoje mane, pa nek vide i moje, nije sporno što se toga tiče, ali prosto taj nekakav život i životni tempo koji sam ja sam sebi zacrtao, porodica, posao, bi mi mnogo vremena, mogo bi da odem, kažem, na dan, i to bi se baš napregao u smislu tog nekog psihičkog, opet bi imao tu problem i imao bi želju da budem maksimalan, u smislu da ne budem ono kao previše opušten, jer ipak je ovo javni posao, ipak je težnja svih nas da nas publika vidi u što boljem svetlu. Svi mi imamo svoje loše minute, dobre minute, tako da mi treba da budemo na neki način. To je moj stav, da treba da budemo uzor mlađima, uzor ljudima koji na neki način gledaju nas i da nas na neki način kritikuju s pozitivne strane, da bi mogli na neki način da dođu na naše nastupe sa određenom željom da to isprati, da daju podršku u vidu aplauza. Da bi se dobio aplauz moraš da budeš bar nadprosečno vredan, nadprosečno radan, nadprosečno u svakom slučaju. Da bi se to postiglo mora puno se radi. To je traje zadnjih 2 godine i nekako sam sebi obećavam da će to nekako imati nekakav svoj vremenski rok u narednih 6 mjeseca, narednih 3 mjeseca, i rešio sam da ništa ne obećavam. Ovog trenutka upravo mi je stigao poziv iz studija, pretpostavljam da je pesma konačno jedna gotova, onako u full. Mislim da je tako. Tako da će biti sigurno za neki dan snimanje spota, izbacivanje iste pesme. A samim tim završetak
celog albuma koji se nadam biti u roku od mjesec, 2, 3, 4, ne znam tačno. Moje su želje da to bude u roku od 2 mjeseca, jer sam vrlo blizu rješenja. Sve pesme u principu postoje, aranžmani u principu postoje, pevanja postoje, sad postoje sekvence, te nekakve detalji, nekakve moraju da se oklone, oni koji me smetaju, a oni ne mogu da budu zaključni do onog momenta dok ne probam i dok ne sačekam onaj period slušanja da stoji, što kažem, miks na stolu kao 7 dana, onih 5 dana da odemo od svega toga pa da se vratimo svemu tome i uvek tih 5 dana pomeri taj odnos prema kompletnom radu. Tako da ova pesma je odležala 5 dana, evo sad ćemo da čujemo da vidimo kako će to slučiti. I kako se zove pesma? Moja ti.